Brate, moje prije nego što i postavimo, želim nešto da vam pokažem. Ovo pitanje je Wonder Share video konverter, znači zip ovo. Imate Ultimate verziju, imate Free verziju, naravno linkove imate dole u deskripciji. Vi ste šta, vi ste naravno da koristite Free verziju, zašto? Pa zato što je Free, logično. Uglavnom, možete da konvertujete video iz jednog formata u drugi, izvinite što mucam trenutno je 6 sati i 15 minuta, a brat moj šta da se radi, takva je siću. Također možete da downloadujete razne video sa raznih sajtova, znači lagana priča, razumiješ? E sad, kako da vi konvertujete video, odete ovdje na ovaj plusić, selektujete i ubacite video koji želite, odete ovdje, razumiješ? Znači sad već, kao što vidite, ja sam nešto ovdje konvertovao, ono nebitno, znači zipa ovo, idete ovdje, znači pošto je sad trenutno video u MP4 formatu, ja ću da ga konvertujem u AVI format. E, naravno, sad ima stvarno dosta ovih zajebancija ovdje, kao što možete da vidite. I šta radite? Znači, selektujete, hajde, rećemo 1080p i idemo ovdje convert tool. Sačekamo nekoliko sekundi, znači bukvalno nekoliko sekundi i zipa sad ovo. Evo ga, završilo je, znači piše da je uspješno, to je to, laganini, laganini brat moj. E, idemo sad na free verziju. To se tiče free verzije, isti je princip, samo što je free, jel tako? Ma je, znači ponovo selektujete video koji želite, ubacite ga ovdje. E sad, pošto sam ovaj video konvertovao iz MP4 formata u AVI format, jer je bilo obrnuto, nemam pojma, vrijeme da to znači, aha, da ovaj video u MP4 formatu, ja da ga ponovo konvertujem u AVI i naravno sad ćemo da selektujemo i720p, bože moj, i ovdje vam kaže da ukoliko koristite free verziju, bit će ovaj kao Wondershare logo, kao reklama ovo, razumiješ ba njihova reklama i to, bože moj, nebitno, znači, idete ovdje continue, znači lagano, lagano, brat moj, ajde, ajde, to je to uspješno, tako da, braćo moje, to je to kratko i jasno, uživajte u klipu, voli vas, brat Šone. Wow, veliki pozdrav svima, moj ime je Šone i dobrodošli, bratine, u novi klip. Danas, braćo moji, igramo Bravo Starsa, posle dugo vremena. Tako je, gospodo i dame. Što ti je, stan da te najavim, međede kako tu, pa kako treba, razumiješ. E, danas je tu sa nama, ko? Impuša, brat moj. Bravo, Majmun Impuša, dobro ste ga čuli, lajkujte ovaj video, braćo moji, idemo jedno 4000 lajkova za nastavak, ako želite još da snimamo Impe i ja, Bravo Stars i tako dalje. Že može. Da li si spreman, Impe? Da li si spreman? Ma čekaj, budalo. Što je bilo? Ma čekaj, da vam objasnim, ljudi, zašto imam to že 144 trofeja, to je iz razloga tog što mi je se akaunt izbrisao. Kako, ne pitajte me ništa, znači nisam... Baksuz majmanski. Ma čuti, majmune, znači nisam ništa, ljudi moji uradio, jednostavno izbrisao, sošlo sve u pipip materno, ali ne veze. Ali vi lajkujte video ako želite da Šone ponovo vrati sve trofeje, idemo 10.000 lajkova sad odmah. Znači imao sam negdje oko 2000 trofeja, ako se ne varam, uglavnom bilo kako bilo, ne veze, napravio sam novi akaunt, ovu ono lagano, idemo, već smo počeli, razumiješ, imam 144 trofeja. Do sljedećeg klipa ima sigurno 1000, tako da, brat moj, me vraća opšteno. Uglavnom, uzeo sam, znači, jedan mega box, otvorio sam ovu, ono, dobio sam dosta nekih stvari i kupio sam jedan prebrutalan skin. Pazi, zlatan je skin, razumiješ? Zlatan je, do duše nisam ga još kupio, sad ću ga kupiti, a u pitanje je Golden Barley. Znači, dobro ste me čuli, znači, braćo moja. E, inače, stvarno volim i gotivim Barleya i odlučio sam da jednostavno kupim ovaj skin. I evo ga, braćo moja, evo ga, skin je tu, nije još okren, evo ga, tu je, ma tu je, što ti je, boš? Što ti je, budalo, prvni, što ti je? Ljudi moji, inače, sad ovaj video snimam u 3 ujutru, ali nema veze. Liđeš mi, ajde, šta ćemo igrati? Igramo šao davna. Ajde, može, idimo, znači duo i koga ćeš uzeti? O, ja ću uzeti Bula. A ti uzmi mene skin. Ja, budalo, što mi ne reče, vidim ja nešto nije u redu, a budali, braćo, evo ga skin, braćo moja, šta je ovo, nije mi se promijenio ovdje im? Ma šta ba? Evo ga, jesu, to je to, pogledajte skina, braćo moje, pogledajte skina, Impe, da li si spreman, braćo, da pobijedimo ono lagano. Ma hajde, ready. Ma hajde ti. Počinjemo, idemo. Idemo i razvalta kutija, pa sad uzma je. Idemo, lagano. Uj, pogledaj skina, brate moj. Jes dobar, Mali, dođi vam poko, tebi jebo svoj mater. Kuri, ovaj opi nas. Idi ti levač desno, Sad. Sad ga, drž ga. Naš je, jel niči? Pazi, ima lik u travi ovdje. Znam. Dobro, polako, ajde ja ću ti pomoć ovu. Idi, uzmi. Ništa ti, ovo je prank, jes, jeban ti.
Jebanti, dobro je, dobro je. Nisi, dobro je. Pazi. Ja sam mrtav. Ja pojem na ubi. Bjež. 10 sekundi impe preživi. Znači preživi, malim te ko Boga. Preživi, brat moj. Ma preživi. Dobro je, živ sam. Dobro je, odlično, odlično. Brat na moja. Beton, čuti. Beton, hashtag, beton. Ma ne seri, majke, tajme dalje. I da, braću, pišite svi hashtag. Hashtag beton dole u komentarima. Znači, hashtag beton dole u komentarima. Stani, što nema, brat moj. Polako, ne možemo rašati. Slušaj, ti Frenka drži. Sad će Frenka, hoće životan. Ama sačekaj. Čuć, malo više pičkasta taktika, šta? Taktika pi, aha, šta? Evo ovaj. Samo nek se neko približi, ne. Drž ga, ulta. Jaj, koji jedan najmuski. En jeba mene, pa impe džesti. Pa nema od tebe mene. Pa ne mogu da kažem. Jeba se on tebe. Neću. A ko ovu preživi svaka čast? Preži ko preži, pričat će. Čuć, ubi, a! Udri. Bravo, bježi. Ljudi moji, ja da pobijedi moju. Moja, šta ćemo nek pobijedi? Čuć, odvamo, ja sam zlatan u razoru. Jebote, fes impe, on mene ubija. Ja skupljam. Ljudi moji, izvinite, znači malo još one botas, nisam igrao dugo, jebi ga, šta da sad radi. Impe, jebaš je on tebe. Pa zaglavili me! Zaglavili me, boga mi ne zaglavili. Jebi ga, ne vezi, idemo u... dobro, ja sam dobio dva trofeja, ne znam za tebe. Bravo, konj jedan. Ne znam, marš majmune jedan. Idemo, braćo moja, u partiju broj 2. Isti su bravleri, braćo moja, znači to je to lagano, ali ovaj put ćemo da odigramo dosta bolje. Ko je skutio ovdje, brat moj? Ej, majke, stan, to je najbolje za Bardija, ja mislim, realno gledajući, brat moj. Čekaj, eto me, impe, još ti to fajta, šta je? Bježim. Šta je? Evo ga, ovdje u travi, impe. Znam. Oje, to je to, mrtav. Ubi ovog. Ostani, budalo. Stan, dođi vam, uzmi. To je to, lagano. Imamo puno buraz, moj sad moramo lagano. Čuć, malo se kupaja, pojačuo se mikrofon, malo, ali ne, vesel još bolje, ma još po tebi. Drž ga sad. Gotovo. Ma lagano, bre. Hashtag, jao, drži ovog ono. Dušica slatka. Nema od njeg meda, ma nema od njeg meda, brad. Šone, polako igram oprezno, znam, već imam 8. Čuć, ja, upravo. Sakri se ovaj bušić. Drži ovog ono. Evo ga, tu jebo se, family, drži. I on ima 8, Šone. Ko te noza, šta? Čuuu, ti konja da sačekaj tu. Oj, stan polako. Showdown! Impe, najebal sam. Najebal sam. 10 imaš. Deset. Drži ovog desno. Je medo jebo sebi mater. Pas. Dobre. Držiš, neće on moć prići, stan. Hajde, Šon, hajde. Tvoje. Ubi ga! Ne! Jaj, konju jedan. Pa jebi ga, konju jedan trebao s polako, bola, nisi ništa najavio ti, samo čut, četiri trofeja sam dobro, šuti majmo. Ajmo igramo još jednom, moramo. Hashtag Šone Impe Pro, znači sad pobjeđujemo 100%. Šone, idemo, znači, četiri dvije kutije, idemo da sve razvalimo. Uzimamo, lagana priča, čut. Slušaj, Impe, nemoj sad da mi žuriš, zaklašite. Brat moj, alo, pa džeseš, dobro je, bravo. Pa ubijam. Ništa, ne mogu prići. Bježi. Super. Drž. Jao, šta je ovo, feste jeboj. Jebaš ja. Ja ne mogu da vjerujem, zar ono toliki ređa. Jeba on tebe, nisi rekao s Bogom im. Eto dole kutija, dole kutija žene. Kako ti vidiš na telefon? Desno. Pa telefon. Pa ljudino. Stan sad, e tako. Stan da se healujem. Jebi me sad, sinek, uzi, ja razumiješ, lagano, ne vezi, braćo moje, ajmo sad da pobijedimo, ajmo sad da pobijedimo, šta je? Taktika pip. Taktika pip, znači taktika pičkasta, sam sekunda da ja uspijem, možda pozdravim posljednjih 5 ljudi, a šta ti misliš, to ću li uspjet? Može, slobodno, brat moj. Ma misliš, stani. Jo, evo ga poko, sad ćemo ga. Joj, čuti, neću uspjet pozdrav, hoću. Hilo se, gore kol. Čuti, veliki pozdrav za, ne možemo. Joj, bježi, jebeno, impe, drži ga, mrtav je. Onaj mora biti mrtav. Četiri skelta. Ubi ga. Dobro je, mrtav. Ne, sad. Ne. Bravo. Oj, impe. Oj. Jo. Drži govno, bravo. Udio sam. Drži, showdown. Uzmi. Dobro, 12 imam ja. Imaš 12, izbrutala. Ne. Šta je ovo? Mrta, ubij ga. Bježim. Pa češ, budalo, ostaj mene samog. Bravo, drži sad ovog govna. Pazi.
Idemo ga rješiti. Mrtav, to je to. Ma to je to easy, braćo moje. Win, tako je, da. Pobjedili smo, znači, po prvi put sa novim skinom. Tako da, laganini, laganini. E sada, Šone, pozdravi posljednji 5 ljudi koji su ga zapratili na Instagramu. Uglavnom, veliki pozdrav za Matiju, pozdrav za Softića, pozdrav za Vojna, pozdrav za Haruna i pozdrav za Acu. Ukoliko i vi hoćete pozdrav, zapratite me na Instagramu. Link je dole u deskripciji. To je to, uglavnom, braćo moja. Nadam se da ste uživali u ovom klipu. Ako jeste, lajkujte ga, posjetite brata Impeta i to je to. Veliki, veliki pozdrav, šente, vidimo se i čujemo uskoro. Boj!